pozdrav veliki. Evo, zapao mi se jedan onako malo bolji red. U principu, ove borovnice već ulaze u šestu vegetaciju, znači posađene su 2019. godine, kod mene se evo sad će četvrta, ulazim u šestu vegetaciju i nakon one letnje rezbire koje sam napravio prošle godine, sad bi trebali da radimo tu zimsku rezidbu biljaka koji ulaze u šestu vegetaciju. Kažem vam, moj red mi je malo bolji, u principu mi je 70% ovakvih biljaka i evo sad posle toliko vremena mogu da kažem da već dostižem ono nešto čemu sam ja težio. Naravno, biljke 30% su neke manje, ali ima više pupoljaka ili kako već. Šta je u pitanju i zašto pravim ovaj klip? Evo, pokazat ću vam kako radim sad. Šta je u stvari ono važno kod mene sad na zasad. Ja mogu bez problema da ostavim sad da ona rodi i tu će biti mnogo pupoljaka. Ja ću sada pauzirat ću video pa ću da izbrojim pupoljak, koliko pupoljaka tu stvari ima pre rezidbe, a onda ću posle toga da posle rezanja isto da izbrojim koliko pupoljaka to ima. I ovaj put, nakon one oštre letnje rezidbe, možete da primetite da se ona dobro oporavila, pustila je mlade jednogodišnje pruteve, roda previše, nije to baš dobro za nju, jer meni nije potrebna kilaža, u principu da ja sad imam ovde 3-4 kg, 2 ili šta već sitne robe, meni je potrebno da imam takozvanoj klasi od 12 plus pa na gore sa nekom kilažom 2 kg ovde na ovom zasadu. To je meni onako 1,5 do 2, to nam je cilj, mada ove biljke sigurno daju više, ali dobro, sve to sad mi tražimo prosek 2 kg. Ja ću sad da krenem da režem i da vidite o čemu se radi. Ne znam sad, neka se suzdrže ljudi komentara, da li sam im mnogo orezao ili nisam, mogu sam da ostavim, da, naravno, mogu sam da ostavim, možda ste primetili da ja jednostavno isključim emocije kod svoje borovnice, i što je dobro u principu, zato što ćete tu dobiti krupan plod, nećete vi njoj ništa da naudite ako je slučajno odsečete neku rodnu granu, ona će samo bolje da se razgrana, jedno će sebi da naudite što će da smanjite prinos. I sad mora da se vremenom nauči nekako da se balansira između rodnih pupoljaka, odnosno njene snage, potencijala, biljke, koliko ono stvari može da iznese dobrog, lepog, krupnog ploda. A i opet je to u startu sve, to nije... Vi možete sad imate, ne znam, i 500 pupoljaka i na kraju branja vi tu berete vrlo malo. Ne znam se šta će sve da se desi do kraja, koliko će tu pupoljaka da se aktivira, da se primi, koliko cvetova i koliko bobica. Ajde da ne dužim. Ja ću da krenem da režem sad, polako ću pokušati, evo, na primjer, na ovoj biljci. Pa jedan taj školski primjer šta radim sad kad je u šestoj vegetaciji. Vidite ovde da su... Ja mogu da zoomiram to. Sekunda. Vidite da ovde puljaka ima na pretek i ja ću sad da krenem nešto, odnosno u principu sad svoju rezidbu posle ovoj šestoj vegetaciji, nakon one oštre letnje rezidbe, ja svodim samo na smanjenje ploda. Bukvalno ništa ne radim, eventualno ako mi neka grana za smeta, vidim da je stara i nešto me nervira, pa to spomenem što sam zaboravio leti, da iskorigujem sad zimu. Bukvalno radim ovo. Ukoliko su mi grančice kao ovo, sekunda jedna, šta sam uradio? Tako, ukoliko se grančice, šta mi ne radi zoom? Ukoliko su mi grančice ovakve, debljine, preko 3, 4, 5 mm, one imaju veću, ja ih više ostavljam u odnosu na ove tanje. Tako da, bukvalno, kada vidite ovo, ja je bukvalno skratim i ostavim je samo na jednu. Tako da gran ima samo jednu. Pazite sad šta ću da odradim. Ovde imate puno, biram samo najveću i ono koja mi ide ka spolja.
bukvalno ću da svedem sve, uzem, gledam najdeblju sa pupoljcima, sklanjam je na jednu. Znači, bukvalno režem sve na jednu, biram tačno koja mi je jača, ovaj, i ako slučajno hoću da nešto, ovaj, da prevedem, da sklonim rodne pupoljke kao ovom, ja ću da isečem ovde na pola, da će ovi pupoljci da krenu da listaju, odnosno da prave novu granu. Bukvalno, evo vidite, imamo dve grane koje je dodali, ja ću jednu da sklonim. Iako može da iznese rod, čak možda čak i dobar rod, više ne rizikujem, jer kažem vam, imam dosta pupoljaka i mogu da biram do tih 2 kg, do 2 kg. I neću da biljku preopterećujem i miran sam što se tiče ovog, što se tiče količine roda. Znači, evo vidite sami, znači imamo jednu granu koja se razgranala na jednu stranu, krupna je, pupoljci su krupni, imamo drugu granu, ovo je veća, ovo je mala, ovde odmah joj sklanjam pupolje, ostavim sve na jednu. Bukvalno, evo, grana mi se ode na tri rodne, pa još na tri, ovaj, bukvalno gledam koja mi je najdeblja, da mi sokovi prolaze bolje kroz tu krupnu i ostavim je na jednu, vidite ona ćete da, i isto tako njena druga grana koja je ovde, ima tri, izabraću najdeblju, mada su ove dve sad slične, gledam gore koja ima ovaj, manje roda, odnosno kada budu bile manji broj pupoljaka, ona će bolje da iznese. Ono što me nervira što je sad, to jeste vrh, ali šta da radimo, u donjem delu više ne možemo da pustimo, nema više malih, jer tu se nekako najbolji rod bude. Sad na vrhu dok stignu sokovi, ali dobro, bože moj, ona je već u šestoj vegetaciji i može da, može to brzo da nadoknadi i da prude. Vidite, imam dve, mogu ladno da ostavim obe, ali eto, vidite, ja sam izabrao da ostavim samo na jednu granu i da smanjim rodnost. Kao što vidite ovde na ovom haosu, ovde imamo rodne pupoljke, ovde su ove vrlo mala, i ovde imam rodne pupoljke, ali mali broj, manji broj, i onda ću samo da stavim na pola, da čisto pusti nek se ona razgrana, a nadalje da pusti odavde grane, a ovde da ostavim pupoljke. Isto tako radim i sa ovim. Znači, sklanjam dve, ostavim je na jednu, iako tu imam par pupoljaka, to će da bude krupno. Isto tako i ovde, kao što vidite, imam tri, stavljam na jednu, ovde isto na jednu, ovde imam dve, ali biram koja mi je bolja, evo, ću ovako da izaberem. Isto tako ovde imam izuzetno dve jake, velike grane, gledam koje su mi bolje, skidem je na jednu. Jedini propušt, sad sam se setio dok radim ovaj video, ja nisam izbrojio koliko je pupoljaka bilo pre, ali nema veze, izbrojit ću sad kad budem završio ovaj snimak. Evo, takođe i ovde vidite imam tri, smanjit ću na jedan prut to, takođe i ovde na jedan prut. Da nastavim snimak, pošto mi se sam stalo. Tako da, ne znam, vidite sad, rasteretio sam je dosta, smanjit ću. Znači, bukvalno ove godine samo radim smanjivanje rodnosti i ostavljam jače ove grane da budu na gde su rodne pupoljci, ostavljam deblje grane i stavljam po jednu, bukvalno po jednu. I evo sad ću ja da, u suštini je to, ne znam kako se vidi na snimku. Sad ću ja da izbrojim koliko je to pupoljaka na jakim tim granama koje su oko 5 mm širine i veće, čak i možda i preko 6, evo ne znam da li to može, baš je velika grana i tu baš ima dovoljno dosta pupoljaka. Ne znam kako vi računate koliko pupoljaka, ja računam da na jednom pupoljku bude od 5 do 8 bobica, prosek, eventualno 8, neko računa i 10, mada čini mi se da nije baš tako, ali ajde, računat ćemo prosek 8, pa zabeležit ćemo ovu biljku. Evo imamo jednu tamo lošu granu, ja kad vidim ovako da se one kao raščupane, ja ih sklonim skroz, jer od njih nema ništa, i naravno, evo vidite, ide ovde na dva dela, biramo krupniju i ostavljamo, tu će da bude isto. Ja ću sad da uradim pauzirat ću snimak, izbrojat ću bukvalno koliko tu imamo roda. Evo, prebrojao sam onako na brzinu i ovde vidite 236 pupoljaka sa tom rezidbom. Ajde da računam u proseku da su 8 komada, neka 3-3,5 kila bi ovde trebalo, ako bobicu merimo da 2 grama,
pazite, sve je to relativno. Znači, ova biljka bi trebala da preko 3 kg. Ja se radujem da bude 2 i ja sam zadovoljan 2-2,5. To je bilo odlično. Tako da su manje više moje biljke u principu sad u ovoj šestoj vegetaciji baš su ojačale. Hvala Bogu. I eto, to bi bio neki prosek što se tiče sada. Vidjet ćemo kako će to da bude na rodnosti, pa ćemo da zabeležimo par biljaka, brojat ću ja i napravit ću jedan snimak, pratit ćemo mi to zajedno, da vidimo šta se u suštini primi, koliko je to bobica prosečno, da možemo kod Duka da računamo bar ovdje kod mene na 100 metara nadmorske visine. Tako da vas pozdravljam ovim putem, pravim klipove, pratimo zajedno. Verovatno će uskoro sad, prekinut ću više sa izgledom ovih video klipova. Počet ću nešto da radim na engleskom jeziku, tako da eto, pratite, bit će tu svega i svačega od početka do kraja, preneću neko svoje iskustvo i vidjet ćemo šta ćemo da napravimo od videa. Pozdrav velike!